Partizan bolji, svestan da njegova ekipa mora osvajati bodove u nekim drugim utakmicama. Krivo mi je što ušlo, nismo ušli u utakmicu na kojeg sam ja to očekivao, pogotovo mi je krivo za onaj penal koji, kažem, nije naravno ništa tu ne manje, Partizan apsolutno zaslužno pobedio i ja kad izgubim ovako, onda ništa nemam ni zamjerim igračima, ako se to preuprimno gola, ekipa se malo pala, ali uopšteno posle dve utakmice ne igram na onom nivou ko možemo, ja kažem, nemam veliki fond igrača koji mogu da rotiramo, već 15. utakmica, ovo je skoristi tim koji je bio i prošle godine bio 9. Mi smo sad... To je još uvek univerzalno prihvaćena definicija morala, niti da su moralne vrednosti opšte prihvaćene kao jedan skup koji bi važio za sve. Međutim, da li postoje neka opšta mesta gde ono biološko mora da se dotakne sa našim moralnim bićem? Opšta mesta su nekako